Pa gde? Pa u Crvijeni. Gde? Kod Lazarevca. Lazarevac, pa gde je to? Pa znam Laki Pa ja ne znam, ali znači ja mislim da je to opet u Srbiji, a ti Ispod si u Beograda. Makedoniju. Pa dobro. Pa kad prestigneš, brate, da iz Makedonije dođeš u Srbiju, da igraš na tečin komp i vrati se nazad. Državna tajna. Državna tajna, a? Tu avioni rade. Srbijanas, ti bre, ne znaš bre. Toliko od toga što smo rekli da se ideš ti prema meni, ja prema tebi, ja. Ajde, Trenirate, šta je karo, bate. Znači ja sam ti došao u bazu, bate. Trenirate, a? A ti to si se poštikao pozadi stene, bate. I? Kaži kad Hoće može. neko trening samo. Rekli si ti? I? I Laki, ti slušaš mene što pričam, ja? A čekaj, što sam... Ajde. Snimaj. Snimaju sam ja, znači snimam, nema problema.